To govori o njoj, a ne o meni. Ja sam ti sad rekao pravu istinu. Tako da, kad god smo bleli kod nje, ja sam hteo da idem do kuće, pošto sam živao od nje 5 minuta da bi jeo ili tako nešto. Ona uvijek govorila, nemoj da ideš kući, ovo ono. Zato sam ja ostajao, jer stvarno nemam problema da odem do kuće, se vratim koliko god puta dnevno da treba. To što je ona rekla u studiju treba da bude sramota, jer i ona zna šta sam njoj govorio, tako da to govori o njoj, ne o meni. Ja nemam problem da priznam da nisam radio i da nisam imao posla, kao što ona govori, ja sam klošar, jer nisam imao posla. Ja nisam klošar, jednostavno sam čekao neke stvari koje nisam dočekao i za koje se nadam da ću realizovati kad izađem odavde, tako da opet ti ponovim, nemam problema, nemam kompleksa, nemam nikakvih ostalih tih... što kaže Milan, pratićih elemenata koji bi se stideo, tako da to bi bilo to. A ona, evo sad, pošto govori da nije to rekla, a vi kaže da jeste, neko onda ona objasni kako ona to meni izdržavala i na koji način, pošto dobro zna, vrlo dobro zna da sam joj govorio da mi je neprijatno, da neću, da ne mogu i da se stvarno bez veze osjećam, pa koji se muškarac ne bi bez veze osjećao, tako da...